Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novu epizodu. Danas sa nama... Ćao ljudi moji, kako ste? Okay. Mi smo izašli napolje, uslovno ste vi sad u klipu VTF, šta ćete napolje, korona je... Mogu Miki nešto da pitam ljudi? Ljudi, znači, dajte nam 100 lajkova i mi snijamo pesmu. I također, ajmo svi do 20-ka, tako da idemo do 20.000 pratilaca, jer sad imam tako 12, idite na moj kanal i vidjet ćete. Ako niste znali što danas radimo podjela, da. Tako da. Mihajlo, meni prvi pristup. Tako da, ajmo prvi domo na usta. Da, idemo tamo. Tako da, ljudi moji, 100.000 lajkova i imat će da idemo nova pesma. Da, a to je u Šapcu, ako niste znali. Da. I nemojte da pripišete youtuberima u komentari, ali snimite pesmu Au Burazi, jer je to naša pesma, jer to do sad niko nije snimio, ali ja moram da snimim tu pesmu, jer... Znači, nemojte, molim vas, da prije. Možemo ljudi mene malo da vide. Ja sam Katarina Mandić, čao, sredite. I veliki pozdrav za sve vas koji nas gledate. Da. Upravo, nas gleda... Hajde, Mihajlo, šta sad? Sad ćemo, da. A ne znam gdje da se penje, Mihajlo. Gledaš, maš kantu, ok, na korde. Beži. Prešao je neki manji. Inače, to je moj komšija. Vaća, podjelava. Ajde, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, ljudi, da vidite da se ona popela. Na dole onu grijedu. Dobro. Ok, sad da na meni, tako da, ali nemoj odmah. Ljudi, znači, evo me. Neću mu odmah pričati, zato što možda, ne znam, nija gdje je spopne. Ajde, idemo tamo, tako da. Ovaj, veliki pozdrav. Za Necu. I za koga imaš? Pozdrav za moga komšiju Lazara i za moju komšinicu Milicu, tako da oni me prate, tako da... Mihajlo. Podjelava! 5, 4, 3, 2, 1, sad. Evo ljudi, znate da se Miki popeo. Ovdje. Vamo na ovu zgradicu. Tako da sad ja... Ovdje? Tačno.